I pozdrav Grbulja Armije, dobrodošli nazad na novu epizodu, donosimo malo drugačiji klip. Danas je No Armor Challenge, znači imamo tri pokušaja da kajtamo do homa bez armora. Dozvoljeni samo speed i fire res, nisu ni pele ni potovi. Kao što vidite, tu je cela moja fakcija. I Dukić snima, znači kaži čao Dukiću. Čao, čao, čao. Da, i znači drugari, sad ćemo da popijemo svi frez i speed i da krenemo da kajtamo prema bazi, tako da sad možete slobodno da se derete jer će da krenemo da nas chase ljudi i mi možemo da krenemo, znači nema ništa, samo vrate trčiš. Ali ja sam za kasama. Evo ga, evo ga, evo ripam prvi, kurac. Ne. Jao, vaj nas i seko, vaj rođ nas i seko koji spičke, gled, svi umiru, leee. Ja neću. Lele. Ja isto ću. Kako si ti živ, Lazo? Ne znam. Lik pored mene pošao. Ja jesam. Bravo, momci, bravo. Ja jesam. Iskajte sam. Koliko vas? Ne. Ja sam. Dvojca. Dvojca. Ajmo sad da probamo malo više. Evo ja. Ja sam uspeo. Trojca, bravo. Ajmo druga runda, kreći. Idemo. Ko sve kajta, taj dobije VIP rank da ti je. Easy. Neki lik hajta s nama, gledaj ovo. Ne, kill će me! Easy boy, easy. Kill će me, kill me. Ja ću opet tu. Što uvek jabe, brate, što uvek jabe? Bukvalno sam jedini crkobe, brate. Evo sad idem imiz, sad idem imiz. Ja ću crći isto, ne. Hor fuck. Ovako. To je to. Aha, GG. A uče lik. Lik mu bistro sense gitova, bret. S. Koliko smo preživeli? S. Ja sam uspio, ja jesam. Dva puta sam uspio zaredom. Ajmo spam. Bravo, ajmo treća sreća, valjda ću ovaj put da završim do koma. U zatvoru, majo. Ti te ubije, gotovo. Aha, daj. Lagano. Ne, juri me, ubio me. Vidi ga karaču godi, zašto jušo, brate. Evo, make-up, daj sam. Aj. Te vrmen ubili, idem i jelom. Ne, dođite northeast na spawn, pak odatle kajtamo svi. Ja nemam speed. E, slušajte sad foru, sad možemo 2 heala da imamo svi. Znači po 2 heala uzmite najviše. Po 2 heala sam? Da. Drinkajte, znači po 2 heala ima najviše. Lazo, skidi armor, Lazo. Ajde. Kajtam. Kajtam to, speed 3, mizoid! Mizoid! Speed 3, mizoid! Opet ludomira. Ne, kill će me heaven, o ne. Ubio me. Luder, daj. Ovo se ne važi, ovo se ne važi. Ma te ne valji se, marš. Sad završavam prvi put. Baby. Ne važi. Baby. Evo ga, neki rusher nas čeka ovde. Ja sam 2-4. Ono ne važi. Ušte nam likovi! Ne! Živ sam. Bež. Ima neko bow. Gdje li? Evo je GG. Bež dole. Ešu čikvika. Bravo, o. Sad čuđem ja 10-5. Pardej. Kilo veliko je. Ajde. Jubut, šta smo kogovna? Ne može se pota, ovaj ripje. Cancer. Kvikaj. Lada koji cancer. To evo ga i rejte, njega ubije. Odakle je veliko majkom kepje, evo. Znaš i kakav FPS? 30 FPS imam ovde. Iđuš i dan usta. FPS. Ja 90. Ali ajmo for cijeli base. A bez otvorite ruju. Ajmo for cijeli base još. Da. Ajde otvorite base, otvorite base. Rusija pici neki. Hvala na gledanju drugari i hvala što ste gledali do kraja, nadam se da je bio zanimljiv klip, ajmo 100 lajka da nastavimo ovaj streak od 3 dana da povežemo i 4. dan i pozdrav za sve moje faction memberi koji su bili u klipu, znači veliki pozdrav za te momke, najjači su likovi i drugari kao i uvek, vidit ćemo se u sljedećem klipu, pozdrav!